I pozdrav svima, evo nas ponovo, novi klip, malo odjekuje, ali jebi ga, novi klip. Danas krećemo nešto što eto nismo radili, a to je Infinity Cube. Jedan stočić, da kažem, za dnevnu sobu. Uživajte u nastavku klipa. Danas radimo taj Infinity Cube. Doduše, svidjelo mi se, vidio sam na internetu i ajde da probamo da možemo mi to da napravimo. Spremamo za sečenje. Inače, profili su 50x50 mm. Gore su mere, ali eto, to nisam ubacio. Idete 12 komada. 12 komada treba da budu po 50 cm i 6 komada od po 45 cm. Naravno, različiti su uglovi sečenja zbog samog sklapanja. Ali u svakom slučaju 6 komada 45 i 12 komada 50 cm. Ujedno vam trebaju, to jest trebaju vam ukupno 18 parčeta. Ovdje svećemo svaku na 50, to jest prvih 12 komada na 50. I sada 6 komada na 45. I naravno svi moraju zapravo na 45 stepeni da budu isečeni. Ali pod različitim, mislim, ne ide svuda isti ugao. 45 stepeni u svakom slučaju, ali suprotan smer. Vidjet ćete i zašto. Sada sam odradio ovu tablu baš za taj posao i za svaki sljedeći koji može da se radi ovdje. Ali sam napravio jedan problem sa tom tablom. O tom potom, to ću kasnije da objasnim. Sada obaramo ivice na svakom profilu da bi var mogao lepše da priđe, to jest bolje da uhvati. Pošto mi nuliramo, moramo da nuliramo te profile. Zato sam ja vario dupli var sam pravio sam unutrašnji, posle spoljni sam pljucko ili pecko, kako god. Sada sve profile obrađujemo, to jest svaki ger obrađujemo. I krećemo da varimo. Sada ćete vidjeti zapravo gdje mi je bio problem. Nisam primijetio u samom startu, ali kasnije sam primijetio da sam napravio ogroman problem. Stavljam ovo, poslušao sam vas, to sam negdje pročitao. Da, ovo nije dobro, ova linija crvena, vidite da tabla ne stoji ravno, zakrivljena je u sredini. Poslušao sam za lim ispod da stavim da ne izgorim drvo, magnet također, ali magnet opet me malo zezo, nisam baš odradio kako treba. U svakom slučaju, najmanji problem bio magnet tada. Problem je zapravo sredina tabla, na sredinu se povila za možda 7-8 mm dole i ja sam sve vario tako na osnovu te table. I onda sam napravio problem da sam negdje imao po 3 ili 4, čak 4 mm sam imao problem da mi nije bio u vinkli. To kasnije, to tada nisam video. Eto, i gore se vidi sada da jedna od druge malo bega.
Ali ja to tada ne primećujem. Ne znam ni zašto, ni kako, ali eto, ne primećujem da se dešava problem. Kasnije sam neke varove iseko koji su mi bili neverovatno problematični, ali ovaj 100 Astal, kako god, zapravo ovaj model je mnogo zajeban, jer sve ide izjedno, znači ne možete ako negdje iskrivite da ispravite, totalno na drugu stranu se to krivi. Tako da tu nisam nešto, Bog zna koliko mogao da pomognem sebi da to bude perfektno. Ali, ko radi taj greši, ovo mi je prvi, naravno svaki sljedeći bi mogao da napravim zatvorenih očiju, ali sam ovdje imao problem. Eto, to mi je bio problem. Također i ovdje spajanje, znači bitno vam je, kod ovog modela vam je bitno da napravite 3 identična dela. Kad napravite 3 identična dela, znači svaki posao se hvata za prvi. Levi i desni se hvata za prvi i onda dobijate ono što treba, to jest taj model. Međutim, ja sam ovdje imao problem sa spajanjem. Nisam znao kako da ih postavim, da bi mogao da ih zavarim, a da bude to perfektno. To je taj problem koji je zapravo, srž problema je 100 tabla na stolu. Evo i ovdje se u ovoj liniji vidi tačno da to ne leži kako treba, ali ne znam, za tog trenutka ja to ne vidim. Nemam pojma ni zašto, ni kako, ni zagušljivo je i kiseonika malo ima, možda mozak tu i malo manje funkcioniše kako treba, ali eto, to mi je bio problem do samog kraja. Ja sam pokušavao na neki način, znači rješenje je bilo da bukvalno ceo razmontiram i sečem i ponovo varim, a što je naravno bilo nemoguće, tako da sam prvi sa tom greškom i napravio. Tako da jednu stranu imam nekih 4 mm mi je razmak veći nego sa druge strane, ali eto, to je ono što ću da vidim uvek i znaću da sam pogrešio. Ali eto, znači nemam problem ni to da prikažem i pokažem. Da, tu sam radio ponovo drugi var, jer sam pokušavao na 3 mesta da pokušam da ispravim, što je naravno bilo nemoguće, jer ona veže se bukvalno jedna za drugu i onda sam morao da presečem i rasformiram ceo, da bi ga ponovo sklapao, nije mi padalo na pamet tog trenutka, tako da je to tako i ostalo. Sa druge strane, mislim da je tih 4 mm bila razlika, što sam doveo negde do ono perfekcije, ali ne 100%. Znači, ostalo je tako sa nekih 4 ili 5 mm razlike u otvoru samo. Naravno, to je prvi, nadam se da nije poslednji, razmišljam da ga odradim jedan i od drveta, ali vidjet ću, u svakom slučaju za sada je ovo, eto čisto da vidite kako to može da se modifikuje sam Infinity Cube. Nemam pojma koliko sata. Ali zaglibio sam. Koliko je ovo, bre? 22 i 38. Eto. Vidite ovo. 22 i 38. Dosta je za danas. Sutra nastavljamo. Tako da... Stay tuned! Ugušio sam se. Ovdje ne luptira. Moram da stavim neku ventilaciju. Pozdravljam vas. Vidimo se ujutru. Lako noć svima. Drugi dan je počeo, da, tamo, eto, zagušljivo je stvarno, isparenja su ogromna i planiram u skoroj budućnosti da odgradim neku ventilaciju tu, da bi mogao to da funkcioniše. Sad se vidi lepo u gornjem levom uglu da je taj deo pobegao. Međutim, na tom stolu kad sve stoji, sve je ukrivo u svakom slučaju, tako da je kasnije to dovedeno do perfekcije, da kažem, koliko god sam mogao.
da ga ispravim stegama. Stezao sam jednu stranu, opuštao drugu i tako dalje dok nisam doveo do ono kako treba da bude. Jer nisam imao u planu da ga sečem ili napravim novo. Sada brusim sve te ivice, svaki var se brusi. Ovom prilikom hoću samo da obavestim sve gledalce ovog klipa da ga lajkuju i da podrže mog oca u ovome što radi. Pozdrav. Tako je, dobro je. What the fuck, man? What the fuck, brate? Ti si uda. Ha? I onda kažu ljudi idi u Pariz da vidiš Louvre. Imamo Louvre kod kuće. Vidite ovo. Opasno se delodirao, a? I ovo je već treći dan. Ovdje već spremam za farbanje. U drugom danu, ceo dan sam bukvalno samo vario i šmirglo, obrađivo, a u trećem danu sam, da, nažalost, prvi deo snimka gdje sam radio ovu podlogu, to je špric git, zapravo nisam snimio, ne znam iz kog razloga kamera nije zabeležila, ali eto. Ovo kasnije sve posle ide ono kako treba, moram da pratim crvenu tačku koja je naznačena da je snimanje uključeno, a nažalost nisam gledao to. Niste mnogo propustili, samo sam odradio taj špric git i sada ga šmirglam. Jer profili nisu, ne volim te profile zato što uvek imaju neku liniju na sebi po dužini i onda ja ne mogu da ispratim gdje tu liniju da postavim i desi se da mi se vidi ta linija kao što se mi se vidi na Stefanovom stolu gdje je epoksi smola. Tako da sam špricao kompletno sve. Kasnije sad ih brišem od prašine, ne, sad ja mislim da alkohol koristim da skinem, da, čak sam koristio i git običan za sastave i onda radim, da, ovo je podloga gdje sam teo da dobijem strukturu neke kore, zapravo dobio sam, ali ja sam hteo to da mi bude u beloj boji kad ispuca, da bude u beloj i kad udarim posle, da, ovo što sam dobio, to je ono što sam trebao da dobijem, međutim, kad sam odradio sad mat boju, farbao sam ga mat bojom, izgubio sam zapravo tu koru, i ostala je kora, ali više nije bela, tu nije trebalo da bude proces, to jest redosled, nije trebalo da ide ovaj, ali eto, šta ćeš, što kažem, ko radi taj i greši. Sada spremam stakla. Prvo staklo sam odradio na 30x30 jer sam teo kocku unutar kuba da napravim, koja bi bila Infinity. Međutim, kasnije sam došao na ideju da to nije dobra ideja jer bi zatvorio kompletnu Infinity Cube i zatvorio sa svih strana da nema onu njegovu suštinu šta je zapravo, pa sam odustao od ovoga. Ne ide na 30-30, posle sam radio na 60-60. Kao što vidite, ova stakla spremio sam 60-60. Tu sam spremio 8 parčeta jer razmišljam da napravim još ovakvih stolova, pa sam spremio stakla da imam i za ubuduće. Naravno, bez cicija nema ništa, cici je glavni.
On je taj koji tu stoji. Sad hoće da ga poljubim u dupe, mislim. Primetio sam pa sam se sklonio, on gleda šta se dešava. Ovo vam je 40 puta 40. Ovo je za donji deo. Ovo su vam, sad ne znam kako se one zovu tačno, mislim da su vakum lajsne. To dok sam radio plafone, tu sam ubacivao i one granule zbog kondenzacije, to je vlage. Međutim, ovdje toga nema jer je otvoreno, tako da nemamo problem s tim. Da, pakujem 4 komada na 40, zapravo 39 cm po 5 mm treba da ostane lufta sa strane za diht masu, to jest silikon. Onda pakujemo to, odlepljujemo traku, one su samo lepljive. Naravno, najbitnija je stvar da što bolje se očisti ogledalo, da nema trunke, prašine ili bilo čega na njemu, jer će to sve da se posle pokaže kad se upale svetlo. I onda neće da bude lepo. One su, kao što kažem, samo lepljive. Poskidamo ovu traku i prilepimo lajsnu za ogledalo. U levom uglu ću sada da izbušim rupu. Da, moram da proverim sa ovom tankom da li slučajno nema nigde lufta. Nema. Prašina se oduva. Sad treba da se izbuše. Da, bušim rupu u desnom uglu da prođe kabel. RGB kabel, to jest od LED traka. Ako radite RGB, onda su 4 žice, treba veća rupa. Ako radite samo bele, onda su 2 žice i ne treba tolika rupa. To se sada provlači i naravno traka je samo lepljiva. Ne uzdajte se toliko u taj lepak kao ja sada, jer kasnije, ako mislite da to traje dugo, onda morate iz silikona da ubacite, jer jednostavno ova traka vremenom gubi svoje svojstvo, to jest nema više funkciju držanja i hoće da se odlepi, a ako ste fiksirali, onda će da rodite mečku da to popravite. Tako da uvek stavite silikona između trake i lajsne. Što ja naravno ne radim ovde, jer meni je to otvoreno, nisam zatvorio, nisam fiksirao, tako da mogu da menjam kad god želim i šta god želim. U sva 4 polja, to jest na sve 4 strane ide i obavezno gledate na kraju da vam na sastavu bude rez. Znači, naznačeno je na sastavu da bude rez. Znači, nemojte da režete bilo gde drugde, neće da radi neka od lampica i bit će problem. Znači, uvek se reže na sastavu. Gde god on bio, ako treba da pređe, neka pređe na drugu stranu bolje, nego da unakazite da vam to bude prostor prazan bez svetla. Sad letujemo sve te žice. Prvo ih kalaišemo svaku. Ja to tako bar radim, ne znam, ne zamerite električari, elektroničari i tako dalje. Ja kalaišem svaku, namočim je u pastu i onda kalaj preko svake pređe i to mi je mnogo jače i mnogo lakše zakačim za ovu drugu. Da, obavezno stavljam izolaciju. Izolacija je isto dosta bitna, da ne bi sutra došlo do pipanja. Tu ne može da dođe do nekog kuršusa velikog, ali može da napravi problem samim sijalicama, da neka boja ne radi i tako dalje. Znači, ništa strašno, ali u svakom slučaju bilo bi lepo da postavite izolaciju na svaku. Sada letujem svaku žicu posebno, boja na boju obavezno. Ako nemate kabel četvorožilni, možete ga naći uvek u USB starom mišu kablu, bilo gde, tu su vam 4 žice, USB kabel vam je najpogodniji i najlakše i najbrže da rešite problem. Možete i RGB, zapravo USB kabel ili UTP kabel, mrežni i tako dalje. Ovo je čisto samo test proba,
Nisam ovamo stavio izolacije jer to probam i tu ploču i gornju ploču treba da probam, tako da sam ostavio otvoreno da ne bi letovo 2 puta. Naravno, opet kažem, najbitnije je da što čistije bude, da se što više prašine skloni, to radite onim tipično za prozore, tečno za prozore, za staklo i krpa što bolja. I sad palimo. Ne mogu da ubodem tamo utičnicu. I napokon, da, upalili smo. Efekat ne postoji. Znači, ogledalo, LED traka i lajsna ne može da vam da efekat 3D, to jest dok ne dođe staklo. Ali ne obično staklo, da se razumemo. Kad se rade ovakve stvari, uvek ide stop sol. To jest staklo ogledalo. Znači, staklo koje se stavlja na kuće, to jest na prozore, stop sol, i on ima 2 strane. Na jednu stranu daje efekat pliči, možda 5 do 6 cm, dok okrenete suprotno, evo vidite, sad sam okrenuo staklo suprotno, daje vam, ajde da kažem i 10. Ali kad se okrene, sad kao okrenem ponovo, vidite koliko sad dubinu daje veću. Tako da uvek na jednoj strani je dublje, što je i lepše naravno. I to je to, mislim da je to što se tiče ovog. Ovog fiksiram, u svakom slučaju skidam mu i zaštitnu traku i njega fiksiramo, jer njemu nemam plan da stavljam bilo šta, njega fiksiramo odmah. To je bitno da uhvati što bolje i Infinity Mirror broj 1, to jest donja tabla je završena. Sad radimo ploču 60-60. To je gornja ploča. Isto sečemo lajsne, isto postavljamo uglove. Bez uglova ne možete da spojite, tako da vodite računa kad kupujete lajsne, tražite i uglove. Sada skidamo isto zaštitnu traku. Lepimo. Isto proces kao što smo radili na 40-40, tako radimo sada i na 60x60. RGB traka ide ponovo, samo što u ovom slučaju ide iz leve strane ka desnoj i nisam probušio rupicu, već sam zarezao. Ovo su slova koja sam dodao kao detalj. Iz početka su bila samo dva slova. Sad ovdje radimo aluminijumske lajsne unutar ovog donje kutije, to je ploče. Jer mi se nekako svidjelo više da malo odvojim, da ne bude sve u crnoj boji, čisto da se odvoji jedan detalj da bude u nekoj sivoj. Opet ne preterano, ali eto. Ovo radimo sad za gornju ploču. Sklapamo ram za gornju ploču. Tu sam malo imao problem. Da sklopim ovo jer nisam hteo niti silikon, niti šrafove, niti bilo šta da to sklopim, nego sam hteo tečnim metalom. Hteo sam tečnim metalom to da spojim. Naravno da sam uspeo, ali trebala je stvarno muka da se to napravi i opet nisam snimio. Tečni metal, mislim da je Bizon, to možete da nađete u svakom farbaru, nije problem da ga kupite. Onda se premažu samo ivice, to je sastavi i ostavi da se suši, posle se prešmirgla, sredi i dobije se ovo što sam ja sad dobio. Naravno, ofarbao sam u crnu mat boju da bi se sklopilo sa samim stolom. Donja je ostala u hromu, to jest u nekoj sivoj mat boji, a gornja je u crnoj. I to bi bilo to.
za ovaj klip. Inače, model sam vidio na internetu, Infinity Cube se zove u svakom slučaju. Radili su ga challenge od drveta, radili su ga od metala, ali ja sam eto nešto modifikovao i dodao na ovom stolu da bude malo eto drugačiji nego ostali, da ne bude tipično ono što i svi rade, da odradim i ja isti. Eto, ja sam malo to drugačije odradio. Kombinaciju sam napravio opet staklo, aluminijum i metal. Naravno, LED traka ili LED rasveta je isto ubačena i u donju i gornju ploču. To ćete vidjeti, kao što ste vidjeli zapravo u klipu kako se radi, a ako želite detaljan jedan tutorial kako da napravite Infinity Mirror, eto tu sam, napišite dole u komentarima. Inače i ovako napišite zapravo šta mislite o ovome, kako vam izgleda, da li vam se sviđa, da li vam se ne sviđa, šta je moglo da se doda, šta je moglo da se oduzme i tako dalje. Eto, to bi bilo to. Hvala svima na gledanju i vidimo se u nekom novom projektu i novom klipu. Do tada, pozdrav!